Aktuelne su mature i pozdrav za sve maturante. Ali sa maturama idu i lepa odela, novi kompletići. A sa odelima idu i kravate, mašne. I često pitanje tu u junu mesecu. Znači, nastavniče, pa kako da veže mašnu? Pa kako sa ovime, kako taj čvor? I onda ja najčešće to njima pokažem. Ne može da se upamti. A onda dajte mi već na gotovo, pa ću ja da ponesem tako. Evo, malo pre zavezana, ovako mašna. Oni ponesu kući, to stave, tako, pritegnu. To bi bilo to. Za 9 godina direktorovanja, pa to je oko 3000 dana, pa skoro uvek sam nosio mašnu i vezivao jedan isti čvor. Ajde da ga nazovemo Ajkov čvor. I sada ću pokazati kako to ide. Veoma je jednostavno, ali za onog ko želi da nauči. Ko ne želi, on će doći na gotovo. Idemo iz početka. Uzeli smo drugu mašnu. Imam ih serijal. I sa desne strane ja obično stavim ovaj vrh mašne, a ovaj levi kraj mašne stavim da bude negde ovaj kraj baš oko pupka. I to je za to. Za početak. A onda vrh mašne prebacim preko tog kraja. Šta dalje? Pošto se on nalazi sa gornje strane, podvučem ga odozdo. Odozdo, na gore i on napravi prvu neku omču. Pustim ga da visne na dole. Evo kako to izgleda, to je prva stvar. A onda ide drugi deo priče. Evo malo ću uvećati. Drugi deo priče gde ovaj kraj sa vrhom ide iza, pa se okrene gore. Ceo krug ispred, pa onda od kada već pređete sa prednje strane bude ovaj vrh, onda od pozadi opet ga prebacite ispod brade. Vidite, opa, ovako. I on sada visi ovde. Ali ne treba na taj način da visi. Pustite ga na početak, a onda samo uzmite taj vrh i ugurajte ovde. Ugurajte ovde. Kako je prešao sa prednje strane, samo ispod, da se napravi još jedan čvorčić. E, kada smo to uradili, vidite kako malo izgleda to. Ne, ali se sve to da naštelovati. Evo sada, hop, vučemo ga i on se napravi jedan čvor. Da stavimo ispod kragnice košulje. Evo ga. Hop, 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 podesimo. Podesimo kravatu i možemo da štelujemo ovaj čvor i čvrstinu za tezanja sa ove zadnje strane. Vidite, ostaje nam još samo finale, njega možemo da vučemo, ovaj zadnji. Ostaje nam samo svaka mašna ima ovaj njihov logo, njihovu jednu stvar gde možete progurati ovo da ne visi sa strane, da bude baš iza ovog vrha. I evo kako je to napravio Ajk. I tako iz dana u dan, 9 godina ja. Lepo, evo da približim da vidite kakav je čvor. Evo. Ponavljanje je majka nauka. A, mora da bude deljivo i sa 3. I žuto ćemo jednom. Ali sada u krupnijem planu. Krećemo. Opa, ovaj kraj da bude do pupka, evo ga, s desne strane je vrh, visi na dole, prebacimo ga preko i sada podvučemo, još jednom ponavljamo, dozdo, ispod brade, sa zadnje strane. I on sada visi, idemo, ja sa desne strane krećem i idemo ovako unazad. Od pozadi, obrćemo i sa prednje strane.
Opa. Od pozadi, opet od ozdo. I samo kada ovako visi, vidite ovih ruke, kada ovako visi, ostaje da ovaj prednji deo, ispod njega podvučemo ovaj vrh. Hop. Evo ga. Žućko se namontirao. Idemo, podignemo kravatu i regulišemo sve sa ovim zadnjim krajem. Zatežemo, gurnemo koliko treba na gore. Evo, spustit ćemo i kravatu još jednom. Evo to. Vidimo da on mašne ide skroz gore uz vrat. E, vidite i ovu vadicu ovde koju ima i ona daje neki šmek. E, i još ostaje samo sa zadnje strane da podbacimo, da ne landara ovaj kraj. Tako dok hodamo, dok plešemo možda. Ali tako, evo kako to je. A sad možemo i sa prednje strane da to zategnemo ako hoćemo da bude malo duže. Evo, to bi bilo to. Nije teško. A možete i ovako. Da vam neko napravi, a onda da ne rasformirate taj čvor. Ajkov čvor. I ostavite za sledeći put. Do sledeće mature. Ili, možda kažu, tašna mašna firma. Ima mašnu, ali ostaje vam da kupite tašnu. Nadam se da sam bio od pomoći mojim dragim učenicima, a i šire. Pa ko želi da se suoči s ovim, nazovimo ga ajkovim čvorom, eto, meni je on najdrži, najlepši, a ima, ja mislim, nekoliko varijanti vezivanja mašne ili ti kravate. Pozdrav i hvala što me pratite. Srećna matura.